Raspravljali se će vaš posao, ne bira vreme, ni vremenske uslove. Kiša ovak popadne, a međutim mora se radi u nedelju i utakmice. Mora da se radi utakmica i to je vrlo važna protiv protivnika koji ima maksimalan učinak u ova prva tri kola. Mi smo već počeli da pričamo o tome kakav nas protivnik očekuje, ali i još više o onome kako mi moramo da pristupimo toj utakmici da bismo takvog protivnika pobedili i izjednačili se po broju bodova sa njim. Dobro, najpre o nama, kakva je situacija? Ko može, ko ne može? Svi mogu, svi su zdravi, ali verovatno će tim pretrpeti neke male izmene, jednostavno zbog toga što hoćemo da imamo 18 igrača koji će biti spremni u tom momentu da odigraju utakmicu bez obzira kada, da li prvo poluvreme, da li 90 minuta, da li poslednjih 15, da li drugo poluvreme. To je nešto na čemu smo najveći akcenat bacili, jer pokazuje se da nam neki igrači daju veći učinak kad uđu sa klupe nego kad startuju. Neki igrači će možda dati, do sad su startovali, a ući će sa klupe, tako da očekujem jedinu. Ono što je izvesno u ovom momentu je da će Stamenković ovog puta početi od početka, jer se videlo da dosta znači ekipi, pa ćemo videti koliko je to spreman i koliko može da izgura u takvom ritmu. Ispade da je neefikasnost jedan od problema. Jeste, jer da smo dali jedan gol u Nišu, mi bismo uzeli bar jedan bod. Ovako ostaje da žalimo za tim i ja kažem, ne žalim toliko za onim šansama koje smo propustili u prve dve utakmice, ali u ovoj trećoj svakako, i to bi već polako trebalo da daje neke rezultate upravo sa takvim izmenama koje sam pomenuo malo pre. Svaka utakmica je važna, ali u nekoj gradaciji sad, do sada što je odigrano, s obzirom na igre Radana, ovaj meč će ispasti možda najznačajniji do sada, ako ne i najteži. Najznačajniji, Radan je dobra ekipa, iskusna, to su igrači koji su igrali i drugu ligu već nešto pre tri godine, dosta ima igrača iz Sinđelića, dosta iz Dubočice, dosta iz Moravca, iz Mrštana. Iskusna ekipa, ima tu igrača koji su igrali i ovde u Pirotu, tako da ekipa koja, ako joj se dozvoli da igra onako kako ona hoće, može da bude vrlo nezgodna. Mi ćemo se truditi da igramo onako kako to nama odgovara i nadam se da ćemo imati i u toj utakmici pozitivan ishod. Hvala lepo. Hvala vam.